treba biti posebno glup i zlonameran kao što je gospodin Đilas da kažete kako se u gradu investira, u Beogradu, svega 76 miliona evra godišnje, dok se u njegovo vreme investiralo, ne znam, 250 miliona. Pa samo ove godine će početi investicija u postrojenje za preradu otpada na deponiji Vinča, čija je vrednost 330 miliona evra. Da ne pričamo o tome da je dovoljno da izađe na ulicu da prebroji kranove, da vidi da u ovom trenutku u Beogradu postoji preko 400 kranova i 1500 otvorenih gradilišta, ako zna da broji do 400, pa da vidi koliko se više investira, koliko se i više gradi u Beogradu nego vreme kad je bio gospodin Đilas. Ne govorimo o tome da danas u Beogradu ne postoji slobodan građevinski radnik, jer se zida oko 1.800.000 kvadrata godišnje, od čega 1.000.000 kvadrata izdaje grad Beograda, oko 800.000 Republika i gradske opštine. Da ne govorimo o tome da se na sve strane rekonstruišu bulevari, ulice, trgovi, pa onda jedne nedelje Đilas kuka što se rekonstruiše, onda druge nedelje priča kako se ništa ne ulaže. Razlog što Đilas ovoliko laže je u tome što sve što se gradi u Beogradu je merilo njegove nesposobnosti. Kada gradimo Beograd na vodi, to je merilo njegove nesposobnosti, on hteo da izgradi grad na vodi. Kada rekonstruišemo Savski trg ili Slavije ili Trg Republike, to je takođe merilo njegove nesposobnosti, jer to nije bio stanje da uradi. Kada gradimo novu autobusku stanicu, to je takođe merilo njegove nesposobnosti, jer je on trebao da je gradi, jer je bila predviđena 80. godina u planima, samo što to nije znao da radi. A kada rešavamo problem deponije Vinča, to je takođe merilo njegove nesposobnosti, jer je on trebalo to da radi, pošto je vlada Srbije još 2007. donela odluku da to reši, ali očigledno nije našao nekog partnera s kojim bi bio u dobrim odnosima. Ovo jasno govori o tome da Draganu Đilasu jako loše ide računanje kad je u pitanju grad, a jako dobro kad je on u pitanju. Kada bi se gradilo onako kako on radio, zaista bi se u Beogradu ništa ne bi radilo. Danas je u Beogradu prosečna plata veća za oko 100 evra nego u vreme kada je bio Dragan Đilas. A danas u Beogradu posao ima skoro 720.000 ljudi, u njegovo vreme imalo 560.000 ljudi. To su sve danas, recimo, radnici gradskog saobraćaja, vozači imaju 100 evra veću platu nego u njegovo vreme. To sve govori o tome kako se Beograd razvija. Jedno što se dobro ne razvija, i to moram da priznam da je gospodin Đilas u pravu, njegov biznis dobro ne ide. I to zaista, tu ništa nismo uradili da njegov biznis ide bolje, jer mi vodimo računa da se grad razvija, a s obzirom da on više nije na vlasti, ne može da koristi privilegije vlasti, zaista mu biznis ide slabije i pretpostavljam da je zbog toga nervozan.